Pozdrav svim gledalcima Lux putovanja i dobrodošli u novi video o Tasosu. Ukoliko vam se svideo prvi deo, obećavamo da će drugi biti još dinamičniji i još lepši. Obilazimo još lepše plaže, vodimo vas u još neka nova mesta, a obići ćemo i jedno selo. Neka ovaj video bude vaš vodič na Tasos. Uživajte! I kako započeti ovaj drugi deo o Tasosu nego sa drugim najvećim mestom na ostrvu. Dobrodošli u Limenariju, dragulj južnog Tasosa. Ovo živopisno mesto nekada je bilo malo ribarsko selo, a danas je jedno od najposećenijih letovališta na ostrvu. Šetnja ostrvom otkriva šarmantne taverne, kafiće i radnje sa rukotvorinama, dok je iznad grada poznata Palataki, stara zgrada iz perioda rudarenja. Ne propustite predvečernju šetnju kroz Limenariju. Ovo mesto tada izgleda predivno, sa divnim zalaskom sunca i raznim mirisima koji dopiru iz taverne. Evo, na našem obilasku Tasosa stigli smo na sam jug i to je mesto Limenarija. Kao što vidite, sada pravimo malu pauzu, odmaramo, pijemo kafu ovde u centru, prošetat ćemo da obiđemo ovo mesto i da vam pokažemo šta ima zanimljivo. Ono što odmah izdvajamo, to je palata koja se nalazi iznad mesta i do nje vodi kroz borove staza, pa ako ima vremena može da svrati na vrh, da vidi Palataki. To je u suštini palata koja noću izgleda jako lepo i osvetljeno. Pa prošetaj da je odatle neponovljiv pogled na celu Limenariju. Ono što izdvaja ovo mesto, to su dve plaže, jedna mala gradska, koju ne bismo ni preporučili, trenutno nije ni uređena, mi ćemo vam pokazati kako izgleda, a druga plaža koja je fenomenalna i koja je dugačka preko 2 km, nalazi se na samom ulazu u mesto kada idete od strane Limenasa. Ono što isto krasi ovo mesto je dva šetališta, jedno u samo more, ovde gde se mi sada nalazimo i pijemo kafu, a drugo šetalište je gde se prodaju raznorazni suveniri, tu ćete moći da nađete šta god poželite, tu ima svega i svačega stvarno. Ovde ima dosta taverni, ima dosta kafića, ipak je ovo drugi grad po veličini, dovoljno je veliki da u njemu možete udobno da uživate. Ima dosta smeštaja, ima i hotela. Glavna ulica koja prolazi deli ovo mesto na dva dela. Sa leve strane ulice, znači dalje od plaže, su uglavnom privatne kuće i privatni apartmani, dok je ovaj desni deo više obezbeđen za vile i za hotele. U glavnom vrhu sezone, u julu ili avgustu, ovim ulicama nećete uspeti da se mimoiđete sa znatiželjnim turistima i prolaznicima. Na ovom drugom šetalištu iznad onog glavnog, kao što smo naglasili, možete da kupite razne suvenire koje će vas podsjećati na Limenariju i na sam Tasos. Naravno, ovde postoji dosta tradicionalnih grčkih taverni gdje ćete pojesti najlepši giros ili suvlaki. Ovo je velika plaža Limenarije. Ovde ćete uživati u sitnom pesku i prelepoj boji mora. U ovom delu se nalaze i najlepše vile, a tu su i beach barovi gde možete uživati, a ima i dosta prostora gde možete postaviti vaše peškire ili ostalu opremu.
Sada vas vodimo na jednu mnogo lepu plažu koja se nalazi u neposrednoj blizini limenarije. Iznad same plaže ima dovoljno mesta da parkirate vaš automobil. Dobrodošli na Tripiti plažu. Dobrodošli na novu plažu i dalje obilazimo Tasos. Sada se nalazimo na plaži Tripiti, nedaleko od limenarije. Evo, kao što vidite, ovo je izuzetno prostrana i široka plaža, možda jedna od najširih na Tasosu. Malo smo se ovde okupali, voda jeste još uvijek hladna, može da se kupa za one malo hrabrije, ali evo vidimo, čak i neka deca se kupaju, ali nije baš, ajde kažemo, za većinu vas. Biće za par dana sigurno voda lepa, pošto je već 3. ili 4. dan za redom sunčano vreme, oko 25-6 stepenije, što nije nešto preterano toplo, ali je dovoljno da se ugreje voda. I ovu plažu deli nekoliko hotela i vila, ali ima i dosta slobodnog prostora gde možete slobodno da stavite vašu opremu. Ono što je isto bitno za ovu plažu, to je da nije preterano dugačak plićak, znači opet za neki mlađi uzrast, za decu nije, jer već posle 5 ili 6 metara već kreće dubina. Ono što je isto karakteristično da nije najsitniji pesak, nego je već neki šljunak. To što se tiče desnog dela plaže je tako, a što se tiče levog dela plaže, evo recimo gde se ovde sad mi nalazimo, tu su ove, ajde kažemo, betonske ploče stavljene, pa je ulaz olakšan, ali isto je plaže što se tiče kao i na početku, znači isto je krupniji malo kamen. Eto, to je to što se tiče ove plaže, jeste lepa, evo ovo je prva, ajde kažemo, plaža na kojoj smo se malo brčnuli, voda još uvek nije baš za kupanje, ali naravno mi smo hrabri i volimo sve da probamo. Podsjetit ću vas da je danas 21. maj, tako da još uvek je rano za kupanje, mada za nas nikad nije rano i nikad nije kasno. Eto, toliko od mene sa Tripiti plaže. Idemo u obilazak još nečega zanimljivog što ima u okolini. Ovde možete parkirati svoj auto. Od glavnog puta ima nekih možda 300-400 metara spuštanja, naravno nije asfaltirano, ali nije toliki problem ni da se siđe, samo lagano. Pogledajte tu fenomenalnu plažu. I dobrodošli na još jednu novu plažu na Tasosu. Ovo se plaža naziva ili zove Metalija Beach ili Metalija plaža. Nalazi se negde između Potosa i limenarije. Bliže je malo limenariji, znači nekih 3 km, i tako da kažemo, od limenarije ka Potosu. Kao što vidite, ova plaža ima krupniji kamen, šljunak, a kada uđete unutra, na ulazu su ove kao ploče betonske i po njima možete slobodno da gazite, ne klizaju se. Samim tim to znači da ova plaža i nije baš za malu decu, a ovde više za odrasle, za plivače, jer ne postoji ono klasičan plićak kao što imaju neke plaže, tako da će ova plaža verovatno u sezoni biti mirna i tiha i neće biti mnogo buke na njoj. Kažu da na ovoj plaži nema velike gužve ni u toku jeka sezone, znači
nije toliko posjećena plaža, ali vredi je posjetiti jer izuzetno izgleda lepo. Kao što vidite u pozadini iza mene vide se i ostaci nemačkog rudnika i to deluje kao da je neka palata u pitanju, ali u suštini nije. I eto, možete da obiđete i taj deo čisto da vidite onako informativno. Eto, otprilike to je to što bi vam rekli za ovu plažu. Da, voda je izuzetno lepa, čista, ono što možemo da vidimo. More ima tirkiznu plavu boju. Znači, stvarno je super plaža. Uvalica je u pitanju, zaštićena je od vetra. Eto, znači, neće puno ni naduva vetar ovde. Što se tiče dolaska do ove plaže, znači, sa glavnog puta skrećete desno. Znači, kada idete od Limenasa prema Potosu, skrećete desno. I ima možda nekih 400 metara malo lošijeg puta, onako tucanika, zemlje, kako već da nazovemo, ali može da se stiđe, nije toliki problem kao na nekim drugim plažama. Eto, toliko od nas sa ove plaže Metalija, a sada idemo dalje. I nastavljamo našu dalju turneju po Tasosu. Evo sada dolazimo na još jednu novu plažu da vam pokažemo. Ova plaža se nalazi u mestu Pevkari. To mesto se nalazi nedaleko od Potosa na manje od 2 km i krasi je šljunkovita plaža. Ono što je isto jako važno napomenuti da osim šljunkovite plaže, ovu plažu krasi i plava zastavica. Vidite kako je sve čisto, vidite kako je voda tirkizno plava, kristalno čista, tako da svi vi koji ste ovde, koji ste blizu Potosa, možete čak i pešaka da dođete do ove plaže, jako je lepa. U sezoni verovatno je puna, pretpostavljamo, zato što je ovde u suštini mesto Pevkari, koje nije nešto veliko, bukvalno jedna ulica uz more, tu je nekoliko vila, taverni, 2-3 prodavničice male, par kafića lepih i to je to. Evo sad vidimo da se sve već sprema za sezonu, Grci su malo lenji, ali dobro, valjda će stići do početka jula da se pripreme. I toliko što se tiče ove plaže, znači svratite, probajte, lepo je, čisto je. U levom delu plaže postoji čak i neki hlad ispod borova, tako da eto, uživajte kad dođete već ovde. Teško je na Tasosu odrediti koja je najlepša plaža jer su sve lepe na svoj način. Eto, toliko od nas, mi i naš put nastavljamo dalje. Evo, nalazimo se u jednom jako lepom i malom mestu Pevkari, vozimo se pored njegove obale i kao što vidite, ovo mestašce samo ima jednu ulicu, mi ćemo sada proći sa njom i vi pogledajte malo usput kako to izgleda. Plažu smo vam već snimili, to ste vidjeli, a sada izlazimo ka, hajde kažemo, drugom mestu, drugoj plaži, koju ne znamo da ćemo moći da snimimo iz auta, ali mestašce je zaista slatko, evo ima jako lepih restorana. I super je za neku šetnju, naročito čini mi se uveče da izgleda baš lepa šetnja. Mi sada izlazimo na glavni put. Evo, pogledajte koliko tu ima zelenila, cveća, baš je lepo. Uske uličice Potosa.
Lepo je ovdje noću šetati uz more. Osvetljeno je i delo jako romantično. A ovo je sam početak plaže u Potosu. Znači od ovdje kreće i skroz do one Četinarske šume tamo u daljini se pruža. Evo to možete da vidite. I idemo da obiđemo Potos da vidimo šta ima zanimljivo ovdje. Od svih ovih većih mesta koje smo obišli na Tasosu, Potos nam se čini kao najlepše i najzanimljivije. Nekako je sve tu blizu, s jedne strane, a s druge strane to vam je sve dovoljno za jedno lepo letovanje. I ovdje bez problema možete da ostanete 7, 10 ili čak 15 dana. Potos ima jako lepu plažu, ali ako vam ona dosadi, u krugu od 10 km imate zaista mnogo lepih plaža koje možete posjetiti. Ima nekoliko manjih prodavnica, a u blizini se nalazi i veliki Masutis, pa snabdevanje sa namirnicama neće vam biti problem. U ovim restoranima iznad plaže možete pojesti dobru i kvalitetnu hranu. Dragi moji, evo i dalje se nalazimo u Potosu i evo nas na plaži. Ovdje smo u jednom beach baru koji bi svakako svima vama preporučio. Uz skupljeno piće dobijate i ležaljke gratis. Poco Loco se zove, tako da znate. Imaju odličan gyros za 4,5 evra, ja veći za te pare nisam probao još. Znači jedva sam ga ja pojeo, eto šta da vam kažem. Tako da klopa je ovdje odlična i svakako svratite u Poco Loco. Mi ćemo sad ovdje malo da uživamo, malo da se okupamo, malo da se sunčamo. Dan je malo vetrovit, ali je sunčan i lep. Temperatura je već prešla 25 stepeni, izuzetno je prijatno i ovaj mali povetarac onako baš osvežava. Što se tiče plaže ovdje u Potosu, ovaj prvi deo plaže, ajde kažemo desno, je uređen, ima dosta beach barova, a ovaj levi deo plaže gde je i San Antonio i taj deo je neuređen, odnosno nije još postavljeno ništa. Eto, mi ćemo vam snimiti pa da vidite kako izgleda. Sve o svemu lepo mestašce. Nema nešto, očekivali smo da je malo veće mesto, iskreno, ali ima u suštini sve ono osnovno što vam treba, potrepštine. Tu ima i blizu, kao što smo već rekli, Masutis. Možete da svratite ako vam treba nešto da se opremite više. Što se tiče ostalih stvari, imaju male prodavnice, par njih, imaju tavernice, imaju dobre restorane sa odličnim pogledom na more, tako da je ovdje sve super i ovdje bez problema može da se živi, da se uživa i 10 dana i da se nigde drugde ne ide. Naravno, pošto smo mi avanturističkog duha, mi ćemo nastaviti dalje naš put, ali eto, želeli smo i Potos da vam pokažemo, da vidite ovo poznato mesto na Tasosu kako izgleda. Inače, Potos se nalazi na krajnjem jugu ostrva i odavde je predivan pogled na planinu Atos. Možda ćete vidjeti na nekim od naših snimaka kako to sve lepo izgleda. Eto, toliko od nas. Mi nastavljamo dalje, a vi uživajte uz naš snimak. Puno pozdrava iz Potosa, želim vam vaša luks putovanja. Dragi moji, šetamo plažom Potosa. Zaista velika plaža, dugačka, sitan pjesak, najsitniji mogući. Pličak nešto nije dugačak, da znate, znači ima možda nekih 3, 4, 5 metara, sad ne mogu tačno da procenim. I kao što vidite, ovaj prvi deo ispred mene je uređeni deo, a ovaj deo iza mene gde je i San Antonio plaža nije uređen, odnosno nemaju ležaljke i suncobrani, tu možete slobodno da stavite vašu opremu i da uživate. Znači skroz do, da kažemo, ovog rta koji se vidi iza u daljini pruža se ta plaža. Utisak je odličan, voda je čista, bistra, lepa boja mora. Da li ovdje stalno duva ovako vetrić, ne znamo, sada je onako vetrovito, 25-6 stepeni je idealno za kupanje. Toliko od nas.
idemo dalje u istraživanje ovog predivnog ostrva. Sada se krećemo prema plaži Roson Gremos. Evo pogledajte, znači sa glavnog puta imate nekih možda 200-300 metara ovako put zemljani i onda pešaka se spustite pored zidina ovog hotela i pravo ovako izlazite na plažu. Evo, sada smo na još jednoj simpatičnoj plažici na Tassosu, znači nalazimo se i dalje na krajnjem jugu, a ovo je plaža Roson Gremos i ova plaža je delom slobodna, a delom, kao što vidite iza mene u daljini, zauzimaju hotelske ležaljke. Međutim, ove ležaljke možete koristiti i ako dođete sa strane, tako da niko vam neće praviti problem, popijete piće, platite, tako da što se toga tiče nema problema. Ono što smo primetili je da ima izuzetno sitan pesak, ali ulaz u vodu je neko krupno kamenje što nam se ne sviđa jer je malo nepristupačno za ulaz, znači morate da pazite kuda idete ili eventualno da imate onu obuću, onda neće da bude problem. Inače, plažica je lepa, ravna, evo vidimo i ovaj deo ispred nas koji nije još uvek popunjen ležaljkama, verovatno je slobodan za sve vas koji dođete sa vašom opremom. Nije još uvek baš poravnato, sve lepo, ali ovaj deo koji je hotelski izgleda zaista izuzetno lepo sređeno. Eto, toliko od nas. Znači, ova plaža se nalazi na 2,5-3 km od Potosa kada idete, znači, na jug dalje. Znači, iza rta Roson Gremos plaže gde smo sada, evo kao što vidite, se nalazi Notos plaža, do nje se može i doplivati u suštini odavde. Eto, pa istražite sami, znači to je to. Do Aleki plaže, evo vidite, morat ćete pešaka sa glavnog puta. Ništa, idemo lagano. Evo ovim putem samo polako nizbrdo i spustite se do plaže. Evo na 20 km od Potosa na istočnom, ajde kažem jugoistočnom delu ostrva Tassos nalazi se Aleki plaža. Ona spada u jednu od najlepših plaža po nekima, po nama, šta znam, prosečna plaža, ništa spektakularno, jeste onako zaštićena plaža, mirna, tiha, to sve stoji, međutim ovdje imaju i beach barovi, makar ima dva sad dok vidimo, a možda ima i da ima jedna taverna na kraju plaže, tako da put, što se tiče puta do plaže, znači morat ćete da ostavite auto na magistrali, jedino ako niste gosti nekog od ovih hotela ili pre bi rekao vila ovih ovde, onda možete da se spustite, za njih je dozvoljeno, a za nas koji nismo gosti tih vila moramo da ostavimo na magistrali, postoji doduše na magistrali onako ostavljeno za parking i onda se spustite jedno 300 metara pešaka nizbrdo i došli ste do ove plaže.
Ova plaža, znači rekao sam, ima par beach barova, ima i deo gdje možete slobodno da stavite svoje suncobrane i ležaljke. Uska je plaža, ne verujem da ima više od 25-30 metara i nije nešto ni mnogo dugačko. Ono što je krasi, to je baš izuzetno sitan pesak, znači kao brašno, i ulaz u vodu je odličan. Na nekim delovima ima i krupno kamenje, sad da li je to morska struja odnela, čini mi se da ovako ranije nije bila, ali eto, lep je ulaz u vodu i postepen je ulaz, znači za malu decu može da bude odlično, da se brčkaju. I eto, toliko od ove Aliki plaže. Eto, svratili smo da vam pokažemo da vidite kako izgleda. Nama ne spada sigurno u top 5 plaža na Tasosu, ali mnogima, eto, se sviđa ova plaža. Vidimo i arheološko nalazište koje je u sklopu Grand Resort Tasos hotela i koliko vidimo ova plaža ovde Agios Ionos je zauzeta od strane hotela, skoro pa cela. Da li to tako sme ili ne sme, da li je to tako po propisama ili nije, ne znamo, ali eto, obilazimo za vas i ovu plažu, pa možda neko ako bude gost hotela, ovako mi se čini da nema prostora da se dođe sa strane. Sad, da li možete da koristite ove ležaljke i da platite, to isto ne znamo. Tako da, evo, Agios Ionis, čisto da vidite kako izgleda plaža i naravno ovaj veliki hotel koji se nalazi u ovom brdu. A sada se nalazimo na jednoj novoj plaži, na istočnoj obali Tasosa, oko 20 km južno od Limenasa i blizu sela Kinira. Ovo je rajska plaža ili Paradise Beach. Na ovu plažu možete doći vašim automobilima, do parkinga iznad plaže, a zatim se spuštate kratkom stazom kroz šumu. Karakteristike ove plaže su pesak sitan kao brašno, tirkizna boja mora, a more je plitko i kristalno čisto sa bojama koje podsjećaju na Karibe. Dodatnu lepotu ovoj plaži daju i šume od bora koje je okružuju. U sezoni na ovoj plaži ima i dosta beach barova, a ono što je karakteristika za nju, da na krajnjem levom delu postoji i plaža predviđena za nudiste, odnosno nudistička plaža. A sada, ovako iz vazduha, pokazujemo vam jedno od najfascinantnijih prirodnih čuda na ostrvu Tasos. Giola je prirodni infinity pool, izdubljen u stenama tik uz obalu, u blizini mesta Astris u južnom delu Tasosa. U pitanju je prirodna laguna u obliku nepravilnog kruga koju su vetar i more oblikovali hiljadama godina. Giolu još nazivaju i Zevsovo oko. Još jedna zanimljivost Giole, to je da je često voda toplija od mora koje je okružuje, pa je kupanje u njoj izuzetno prijatno, čak i kad je temperatura malo hladnija. Do ovakvog čuda prirode ne stiže se jednostavno. Posle parkinga koji se naplaćuje, potrebno je da imate dosta kondicije da bi se spustili do Giole. Detalje pogledajte u našem videu o plažama Tasosa. I dobrodošli na, po mnogima, najlepšu plažu na Tasosu. Po nama, tolika je muka doći do nje da ne može da nam bude lepa, ali zaista izgleda lepo. U pitanju je plaža Saliara, Marble Beach ili kako je naši zovu mermerna plaža.
Evo, kao što možete da vidite, boje su nestvarne, nema peska, nego su komadići mermera koje je oblikovalo more i ono što je zanimljivo je da kad zgazite dole, da je hladno, uopšte nije vruće kao što je recimo pesak kad zgazite. Eto, to je jedna od fenomenalnih stvari što se tiče ove plaže. Vidite i sami da je plaža ne nešto velika preterano, boja mora je fenomenalna, neka blago plava, nežno plava boja, zaista lepu boju daje ovaj mermer na ulazu u vodu. Ono što je isto zanimljivo za ovu plažu, da na ovoj plaži gospodari jedan, ajde kažemo, bar koji naplaćuje ležaljke i suncobrane. E sad vidimo ovde gde mi stojimo, možda nekih 10-ak metara da ima slobodnog prostora. Da li je to ostavljeno za turiste koji ne žele da plate ležaljku, to ne znamo. Evo sad vidimo da je taj deo ostavljen. Da li će biti tako u toku cele sezone, ne znamo. Ali ovde se služi i klopa i muzika, može da se čuje i možete popiti piće. Mislim da je 25 € da su ležaljke, nemojte da me držite za reč, možemo da proverimo pa da vam kažemo. I uz to dobijate konzumaciju pića. Eto, toliko sa ove lepe plaže, potrudit ćemo se i dronom da je snimimo, pa da imate onako uvidi sa visine kako izgleda. Vredi obići, zaista, možda i zaslužuje da bude jedna od najboljih ili najbolja plaža na Tasusu, ali verujte mi, dolazak do same te plaže, neverovatno polako morate da vozite 10-15 na sat i to putovanje od ta 4 km traje sigurno nekih 20 minuta vožnje. I onda se čovjek usmuči sve, sad kad dođe ovde i vidi ovu lepotu, okej, ali da li vredi zaista, naročito ljudi koji, recimo, hoće svaki dan da ide na ovu plažu. Zaista, nevjerovatno. Automobil je prljav, prašnjav, sav, videli smo na ulazu u celu ovu priču, ceo ovaj makadam da postoji neka perionica, oni su se to pametno setili i tu naplaćuju pranje automobila, mislimo da je 10 € tako da eto, kad izađete odavde možete u tu perionicu ili da nađete neku drugu, mada ovde ih na ostrvu i nema. U sklopu pumpi postoje neke perionice, uglavnom nisu samo uslužne kao što smo kod nas navikli, već su neke perionice gde treba da platite ili one četke ili tako nešto, tako da eto, raspitat ćemo se i za to, pošto treba da peremo i naš auto. Eto, toliko od nas sa ove Marble Beach, uživajte! Da ne bude da samo obilazimo primorska mesta, odnosno ona koja su na obali, evo pokazujemo vam i najpoznatije selo na Tasusu. Dobrodošli u Panagiju, jedno od najlepših i najautentičnijih sela na Tasusu. Smeštena u podnožju najvišeg vrha Tasusa i Psarion, Panagija odiše duhom stare Grčke. U uskim, kaldrmastim ulicama osjeća se miris jasmina, dok hladovina starih platana pruža osveženje tokom vrelih letnjih dana. Ovde ćete pronaći pravu lokalnu atmosferu, kamene kuće sa drvenim balkonima, starinske fontane i gostoljubive domaćine. Ukoliko se ovde nalazite, ne propustite ni lokalne taverne u kojima se služe tradicionalna jela i domaći specijaliteti, a kao najpoznatije bi izdvojili jagnjetinu ispod sača. Panagija je dobila ime po Bogorodici. Panagija znači presveta, a u središtu sela nalazi se veličanstvena crkva Uspenja presvete Bogorodice, koja je izgrađena još 1832. godine. U njoj se svake godine 15. avgusta održava velika proslava posvećena zaštitnici sela.
Nedaleko od crkve naići ćete i na čuvene Love Springs, izvore ljubavi. Ove hladne planinske vode teku iz srca Ipsariona, a meštani veruju da ko iz njih pije, ostaje zauvek vezan za Tasos. Voda je kristalno čista, hladna i osvežujuća. Pa ukoliko imate neku praznu flašicu, napunite je ovom vodom i ponesite sa sobom. Na ovoj lokaciji ovde možete napraviti fotografije koje će vam ostati zauvek u sećanju. U šetnji selom primetit ćete brojne kamene kuće sa drvenim balkonima, male dućane sa lokalnim rukotvorinama, a u blizini se nalazi i muzej gde možete kupiti najlepše maslinovo ulje. Ovo je mesto gde ćete istinski osetiti duh Grčke, daleko od turističke gužve, ali bogato tradicijom i toplinom. Panagija predstavlja dušu ostrva Tasos. Odmah ispod mesta Panagija, kad se spustite prema moru, nalazi se Zlatna plaža ili Golden Beach. Ovo je plaža po našem ukusu i možda i najlepša plaža na celom Tasosu. Naravno i dalje obilazimo najlepše plaže na Tasosu i došli smo do jedne po nama najlepše plaže. Ovo je Golden Beach. Ona se nalazi između skale Panagijas i skale Potemija. Dugačka je oko 1,5 km, ima prelep sitan pesak i ima dosta i ovih, hajde kažemo, gdje možete da iznajmite suncobrane i ležaljke, barova, a ima i slobode koliko hoćete. Jedina mana, možda ako bi našli ovoj plaži je što nema prirodan hlad, ali vi ponesite vaše suncobrane i rešili ste taj problem. Ima dosta dugačak plićak, sigurno jedno 30-40 metara, što je super za malu decu, znači mogu da se igraju u plićaku, da ih tako ostavite i da mnogo ne razmišljate. Jako je lep ulaz u vodu, najsitniji pesak, ono kao brašno, tako da po nama ova Golden Beach zaslužuje, ako možda ne i najbolja da je, onda je u top 3 sigurno plaže po našem mišljenju na Tasosu. Eto, toliko od nas sa ove prelepe plaže, mi ćemo ovde sada malo da se okupamo, a vi uživajte u videu. Sada ćemo pristupiti merenju temperature vode. Kao što vidite, 22,8. Eto, na Tasosu, znači može da se kupa. A sada vas vodimo u još jedno lepo mesto koje se produžava na Golden plažu i zove se skala Potamija. Ovo je jedno od najlepših i najživopisnijih letovališta na istočnoj obali Tasos. Smešteno je u podnožju planine Ipsarion. Skala Potamija je savršen spoj planinskog pejzaža i morskog plavetnjela. Ovo mesto krasi jedna od najdužih i najlepših plaža na ostrvu. Njeno zlatno peskovito prostranstvo
i plitka tirkizna voda čine je idealnom za porodice, ali za sve one koji žele duge šetnje pored mora. A sada vam predstavljamo jednu mirnu oazu Tasosa, Dasilio i prelepu Dasilio plažu. Smeštena tik uz skalu Prinos, ova regija nudi savršen beg od gužve, u zagrljaju guste borove šume i kristalno čistog Egejskog mora. Ova plaža je poznata i po svom prirodnom hladu, mekom pesku i izuzetnoj čistoći vode. Idealna je za porodice, parove i sve oni koji žele opušten odmor i tih odmor. Oko plaže se nalaze elegantni mali hoteli, vile i taverne, a šetnja stazom kroz borovu šumu uz obalu prava je terapija za dušu. Tasos nije poznat samo po prelepim plažama i tirkiznom moru. Pravo bogatstvo ostrva krije se u njegovim prostranim maslinjacima. Od obale do brda maslinova stabla prikrivaju Tasos kao zeleni tepih, stvarajući pejzaže koji oduzimaju dah. Maslina se ovde gaji vekovima, još od antičkih vremena, a svaki maslinjak priča svoju tihu i zlatnu priču. Skala Prinos, mirno i autentično grčko mesto na severozapadu ostrva Tasos. Ovo malo ribarsko selo krije pravi duh Tasosa, spoj tradicije, prirode i opuštenog života. Plaža Skala Prinos pruža savršeno mesto za uživanje u kristalno čistom moru i prirodnom hladu borova. Pesak i fini šljunak stvaraju idealan ambijent za porodice i one koji vole mir i odmor pored mora. Skala Prinos je i polazna tačka za trajekte ka kopnu, ali sjajna baza za istraživanje celog Tasosa. Ovde se život polako kreće, baš onako kako treba tokom odmora. U luci možete vidjeti šarene ribarske čamce i osetiti zov morske avanture, dok lokalne taverne mame mirisima sveže ribe i tradicionalnih grčkih specijaliteta. Ukoliko želite miran odmor na obali mora, dođite u Skalu Prinos, mi smo se ovde jako lepo proveli, a Dasilio plaža je izuzetna, naročito zbog prirodnog hlada. Sunce je već zašlo iza Egejskog mora. Uskoro će Tasos utonuti u san. Ovo je poslednje veče našeg boravka. Veoma smo zadovoljni i srećni onim što smo videli na celom Tasosu. Sutra nas čeka trajekt i povratak u civilizaciju. I evo, dragi moji, dragi naši gledalci kanala Lux putovanja, lagano naše putovanje po Tasosu završavamo. Upravo se nalazimo na trajektu i idemo ka Kavaliji. U našem videu ste videli svašta zanimljivo što smo pripremili za vas. Videli ste najlepše plaže koje smo otprilike snimili. Tu je više od 10 plaža, pa vi sami birajte koja vam se najviše sviđa. Pokušali smo u ovom videu da vam predstavimo i mesta na kojima smo bili. Eto, da vidite i cene kakve su, da vidite kakvi su putevi, da vidite kakve su plaže u ovim mestima, samim Grčke, pa, odnosno Tasosa, pa vi sami birajte gde ćete, da li ćete na istok, sever, zapad i jug. Generalno, gde god da se nađete na Tasosu je lepo i naša preporuka je
da obiđete ovo ostrvo obavezno, a vi sami odredite gde vam se sviđa. Mi smo za ovih 7 dana koliko smo proveli ovde prešli preko 350 km po ostrvu, uzduž i popreko. Nismo mogli, recimo, namučili smo se da nađemo perionicu za auto. Postoje neke, ali to nije to, tako da ćemo naš auto oprati konačno u Kavali kad budemo stigli, jer je na ostrvu to, recimo, jako teško naći. Postoje neke vrste perionica, ali ono što smo mi navikli, samo uslužne perionice nemaju. Znači, to imate da nađete na 2 pumpe nešto što liči na perionicu, ali tu plaćate, ne radite sami, tako dalje i tako dalje. Ajde da se ne zadržavamo oko toga. Znači, mi smo proveli jako lepih 7 dana i uživali smo, opšti utisak je odličan. Cene su možda skuplje u odnosu na prethodne 2 godine, jesu sigurno. Nekih stvari, smeštaj je poskupeo, to svakako, to primećujete i vi generalno za celu Grčku, tako i ovde. Što se tiče hrane, manje više slično. Mi smo obišli i market Lidl, jedan jedini koji se nalazi u Limenasu, to ste videli. Što se tiče tu cena, dosta su neke stvari povoljnije nego kod nas, počevši od sireva, počevši od maslinovog ulja, čak i meso, kafa se izjednačila kao kod nas. Jedino su ovde neki mlečni proizvodi tipa mleka, jogurta i tako nekih stvari, a opet i dalje malo skuplji. Međutim, mi kako smo krenuli imamo i Grčku da prešišamo sa cenama. Ovde su cene nekih proizvoda, evo verujte, mi idemo u Lidl svake godine, godinama isto, znači ne menjaju se. Kod nas to nije slučaj. Kod nas na svakih 15-20 dana nova cena. Eto, znači što se tiče cene smeštaja, jeste poskupelo. Ovde ima dosta lepih i hotela i vila, znači imate da birate, dosta je velika ponuda smeštaja na Tassosu. Što se tiče ostalih stvari, znači, eto, snimili smo vam i neki restoran ste videli kako izgledaju cene, videli ste kako se kreće cene ležaljki. Ono što je jedino, ajde kažemo, mana ovog našeg putovanja je što putujemo van sezone, što je sad tek kraj maja, što još uvek nisu svuda formirane cene, nisu postavljene svuda ležaljke, suncobrani, pa na nekim plažama ne znamo kako će to izgledati, ne znamo koje će biti cene, ali vi kad budete došli, to će već da bude završeno što se toga tiče i naša neka preporuka je početkom juna posetiti Tassos, tada je odlično vreme, evo kao što vidite nama je isto odlično vreme, temperatura vode je već 22 stepena, što je okej za kupanje, tako da naša preporuka je početkom juna, slobodno dođite na Tassos i izaberite 7, 10, 15 dana koliko ko želi i uživajte. Eto, toliko od nas. Mi polako se približavamo Kavali. Eto, još za trajekte da kažem, znači postoje 2 varijante. Postoje iz Limenasa za Keramoti, to je bliža varijanta, brža varijanta i mnogo češće ima trajekta. Nama sad nije bilo bitno, pošto smo van sezone, nama je okej i da idemo do Kavale od Skale Prinos, tu smo bili i smešteni, tako da nam je bilo zgodno i blizu. Ovo putovanje će trajati 1 sat i 20 minuta i u toku sezone raspitali smo se, ima 6 polazaka, a dok je iz Limenasa prema Keramotiju bukvalno na svakih pola sata, tako da tu kad god da dođete naći ćete trajekt, ne možete da pogrešite. Eto, toliko od nas, završavamo lagano ovo putovanje i želimo da nas lajkujete ako vam se sviđamo, komentarišite, pitajte nas i naravno da biste bili u toku sa našim drugim videima, zapratite nas. Mi ćemo posebno spremiti videe za plaže sa Tassosa, posebno će biti evo ovaj video koji sada gledate i bit će sa Tassosa veći broj sadržaja, znači ne samo ovaj jedan zapis koji sada gledate, a ostanite uz nas, snimit ćemo vam još nešto. Sada putujemo na još jednu lokaciju, ali nećemo da vam otkrivamo. Ostanite uz nas, zapratite nas i gledajte naš kanal. Eto, toliko od nas. Pozdravljamo sa sunčanog Egejskog mora, vaša Lux putovanja.